Ej, ti spadu nubara najveća. Inače, moj novi psa se zove Luna. Lepa brena, bre! Helikopter, helikopter, para kofer, para kofer. I veliki pozdrav svim mojim vrglačima i svim mojim najlepšim vrglačicama, veliki pozdrav, ja, poljupčić za sve vas. Ajde ovako, odlučio sam u zadnjem momentu da odradimo jedni ringišpili oko kružni toci. Neka si me iseko, frajeru, neka si me sa tim šleperom iseko, a lal ti je vozačka dozvola. Dobro veče, dobrodošli. Dobro veče na ulicu. Dobro veče na motor, dobro veče na saobraćaj. Helikopter, helikopter. Može to i sporije, znaš. Joj. Šta radi ovaj čovjek? Te jebem, ti spadu nubara najveća. Brate, ostala mi je stara navika da duvam dole ispod kacige, a ne ono, slobodno. Zato što imam pin loci i onda ne magli. Kako mi je nedostajalo da ga vratim ovako dve niže? E pa dobro, ljudi moji, mislim da možemo da krenemo sa celom pričom kao brat Jovan Dašić. Dugo nije bilo klipa, znam, kriv sam 100%. Ali ono, dođe čovjek u nekom momentu do prezasićenja. Jednostavno, osim toga, još neke druge stvari su se izdešavale meni lično privatno, pa zbog toga nisam, da kažem, ni snimao, nisam imao nešto ni volju da snimam, a nisam nešto u fazonu baš da snimam klip tek da imam šta da izbacim, što se kaže, ono, na silu, zato što ništa mi ne možeš na silu, neću da ostanem na silu. Znači, na silu ništa ne biva, ljudi moji, znači, što bi se reklo, neće baba silom na konja, tako da niti bih ja uživao u tome, niti biste vi uživali u klipu, zato što jednostavno ta energija bi se prenela ono sa mene na vas, a evo sad sam ultra fest raspoložen i ovaj, kako se kaže, imam volje da snimim klip. Inače, to nije razlog, ja sad bukvalno koristim gužvu zato što je motor kod mene. Opet, hvala Nemanji koji nam je pozajmio ovog GSR-a, koga smo već jednom prilikom vozili. Tako da taj klip će izaći u gornjem desnom uglu kartica, da možete da pogledate, znači link do tog videa. Super jedan motorić, ali da ne skrećemo sa teme, sve ćete to da vidite u tom klipu gore desnom. Elem! Ja kasnije za nekih sat vremena bih trebao da se nađem sa nekim momcima, treba da snimimo neki kratak promo video. Iscimali su me na Instagramu da snimimo to. Pod sloganom ispod kacige je čovek, tako da sam se rado odazvao o tome
i uvek ću se rado odazvati svim tim nekim akcijama i slično koje imaju veze sa promocijom bezbedne vožnje, nošenjem opreme i slično. Tako da trebalo je to da odradimo odmah posle mog posla. Međutim, kamerman je nešto mu iskrslo, tako da smo pomerili sa 18 na 21 sat. Tako da sam ja eto iskoristio priliku da se provozim, eto da snim klip, moram da priznam, nedostaje mi. Samo da kažem jednu stvar, nedostaje mi vožnja motora, znači sama ulica i ne toliko, ne znam kako da vam objasnim. Tako da baš mi prija trenutno. Modeka trenutno radi odličan posao održavajući me toplim, tako da sam ispod ovih pantalona Modekinih samo obukao one kao helanke, podgaće, kako već hoćete da ih zovete, pošto ovo nisu pantalone koje su namenjene za zimu, imaju samo kišnu postavu ispod, tako da mi je ultra fest. I lagana priča skroz, ono, nema potrebe, mislim. Ja jedva čekam da vozim onaj moj motor, ja ljudi vamo ne mogu jedno da opišem, brat. Ne mogu da vam opišem, brat. Tako da to je neki, da kažem, razlog što me nije bilo neko vreme, čini mi se da par nedelja je u pitanju, skoro pa će mesec dana. Inače da, imam novog psa, vi koji pratite na Instagramu, to ste vjerovatno ispratili do sada, tako da ko ne prati, toplo preporučujem da zaprati fucking.readers na Instagramu. Tamo sam baš aktivan, kad već nisam ovde na YouTube-u. Kačim storije i tako to, pravimo live-ove, zajebavamo se. I ljudi na Instagramu su već znali, odnosno znaju da sam uzeo psa. Nisam uzeo rasnog psa, našao sam ovog psa, psa counter, ajde. Našao sam je na poslu, da budem precizniji, pošto je ženkica u pitanju i baš je bila mala, znači, bukvalno nije još ni zamenila, promenila zube, ona je već nekih 2 meseca, ja mislim, kod mene. Nisam siguran već tačno koliko, uglavnom, luda je kao struja, znači, ono, kao da ste ju uključili u šteker, brate, trofazni, to, znači, ne staje. Ne staje. I baš se lepo druži sa Cezarom, doduše Cezar je sad već namirisao, pa počinje da je zaskače, ali dobro. Ej, Stefane! Tako da, ono šta vam kažem, to je prirodni tok stvari. Inače, moj novi psa se zove Luna i mnogo je lep, malji deca, vidite kako je lep, mnogo ga volim, govanca moja. Tako da, šta će biti neki plan za neki naredni period tokom zime? Pa pre svega, treba srediti garažu, zato što je u haosu, znači evo već mi nije dobro. Kad gledam ovog, vrate, kako ide, želudac mi se prevrće, vrate, vidi da će da mu bije, ali neće, vrate. To je glavni problem kod vožnje motora u gradu, zato što ste non stop pod nekim stresom, brate, da li će neko da vas gekne. Više se stresirate nego što uživate u vožnji. Ali dobro, da ne skrećemo sa teme. Garaža je tokom jednog perioda bila u izvanrednom stanju. Sve je bilo pod konac, utegnuto i slično. Pošto ja ne volim kad mi je haos, jer kad mi je haos u prostoru gde boravim, sobi, kući, kako god stanu, haos mi je u glavi. Tako da je to non stop moralo da bude sređeno. Međutim, eto, dozvolio sam da se to poremeti, da se napravi haos. Lepa brena, bre!
I onda sam ja taj haos koji je dugo bio u garaži sredio i ovaj, to je trajalo tipa nedelju i po dana, dve. Desio se prvi track day, ko nije ispratio taj video, opet kartica gornji desni ugao. Kad sam došao sa track day-a, bukvalno je bilo ono, istovari sve na jednu gumilu, pa ćeš posle da se zajebavaš sa stvarima, da sređuješ. Znači ja sam samo nabacao stvari onako u garažu i to je nastala opšta pometnja, bukvalno. Tako da se taj red i mir narušio. Tako da će opet to morati da se sredi i pojavio se sad jedan drugi problem, a to je buđ zbog stajanja i svega toga. A... Gde si Nikola? Tako da to treba da se vidi, da se sredi, ali za početak da se kršilom raščisti, snimat ćemo video naravno. Tako da to bi trebalo da bude relativno ubrzo. Pošto sad treba da se snimi u klipu i preko zime, a garaža je idealno mesto za to. Tako da, mi je u interesu da to što presredim. E sad, jedna stvar, neće klipu izlaziti često, kao leti, ono dva klipa nedeljno i live, bit će verovatno jedan video i live nedeljno, tako da mislim da je to skroz korektno. Tako da, to je to. Biće veoma zanimljivo. Biće veoma zanimljivo. Helikopter, helikopter! Tako da, ljudi, to bi ukratko bilo to, ovaj, što se tiče ovog nekog perioda kada nisam bio aktivan, što se tiče objavljivanja klipova. Opet kažem, zapratite me na Instagramu, subscribeujte se ukoliko niste, pretplatite se na kanal. E, da sam ja mahom sabi ti sine zaturirao u 18.000, znaš kako bi lajalo, sine? Odvuklo bi ovu devojčicu sa sve povucem, koliko bi se uplašila. Da, ajde da vam pokažem ovo novo ovamo što su napravili, vidite, ovo je nova ulica. Inače, po projektu plana, odnosno planiranja grada Kruševca, ovde gde je nekad bio hipodrom, treba da bude kompletno novo naselje i evo upravo to sada rade. Znači ovde, evo ga, spomenik Lazaru. Car Lazar. Tako da, kružni toci, ovaj, tu će biti kompletno naselje novo i baš je cool. Sviđa mi se sve to, širi se grad i super je to. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da se isti svidio i da je bio vredan vaše pažnje. Ukoliko jeste, ostavite naravno like, komentarišite dole, recite drugarima za Fucking Riders obavezno, pretplatite se, odnosno subscribeujte se za još ovakvog sadržaja i do sljedećeg klipa, ljudi moji, vidimo se. Ćao, ćao! Mm-hmm. Parted out with half and I flipped it in a double.